Rok za žalbe kandidata za stipendiranje iz Gradskog fonda za mlade talente istekao je 20. februara, a konkursna komisija je sve prigovore prikupila i izveštaj dostavila Upravnom odboru fonda, koji je na jučerašnjoj sednici doneo i konačnu odluku o broju stipendista za školsku 2011-2012. Godinu. Na preliminarnu listu kandidata stiglo je, kako nam je rekao profesor Bojan Karić, predsednik Upravnog odbora fonda, 6 prigovora, od kojih je 3 odmah odbijeno. U pitanju su bili studenti Vojne i Policijske akademije, koji po pravilniku ne mogu da budu stipendisti fonda. Prigovor 3. kandidata bio je odbijen zbog neblagovremenog dostavljanja dokumentacije. Bilo je i 3 prigovora kandidata koji su ispunjavali uslove, ali rangiranjem oni nisu ostvarili dovoljan broj poena. I to je ono što je bilo interesantno razmotriti, tako da Fond za mlade talente u ovoj godini ima na raspolaganju 7 miliona dinara za naše stipendiste, za rad fonda, tako da smo mi uspeli da 2 kandidata obezbedimo. Naime, time ćemo mi možda za nekih 30.000 probiti planirana sredstva, ali zaista imamo veoma pozitivne ideje na koji način ćemo to uspjeti da prebrodimo i da 2 kandidata koji su ispod one naše prvobitne liste bili, koji imaju potpuno isti broj poena, bodova, na istoj godini studija, kandidati koji su sve ispite iz prethodne godine položili, podjednako pravo ostvaruju, tu nismo mogli da razdvojimo jednog kandidata od ovog drugog, tako da uz, eto, dobar predlog, odnosno dobar stav svih članova upravnog odbora, mi imamo zaista dobru ideju kako ćemo omogućiti njima stipendije za ovu školsku 2011-2012. Godinu. Ni na ovoj novoj listi mesta nisu obezbedile još 2 kandidata koji ispunjavaju sve uslove konkursa, ali će, kako nam je rečeno, i direktor i članovi Upravnog odbora fonda pokušati da sredstvo obezbede i za njihove stipendije. Za sada će 9 učenika, 6 brucoša, 52 studenta osnovnih i 18 studenta master studija biti stipendisti fonda u školskoj 2011-2012. Godini. Ja bih i u ime Upravnog odbora Fonda za mlade talente svima čestitao na postignutom rezultatu i na dobijenju ove finansijske pomoći. Poželo puno uspeha u njihovom daljem radu, životu, učenju i zaista želim da sutra postanu uspešni građani i Smedereva i naše Republike Srbije. Budući stipendisti će svečano potpisati ugovore 3. marta u sali Gradske uprave Smederevo, a sve informacije u vezi sa konačnom listom fonda i dalje se mogu naći na sajtu www.mladitalenti.org.rs.